Da li ste čuli za Lady Li? Da li ste čuli za Lady Li? Naš najbolji teniser sveta Novak Đoković sastaće se u finalu ovogodišnjeg Wimbledona sa Mateom Berrettinijem, a duel dvojice asova jedno bi mogao da donese 20 u Grand Slam titulu, a drugom prvu u karijeri. Samo dan pred finale u Engleskoj je saglasila devojka koja je bila sa Novakom pre više od 10 godina. Lidija Popović ili Lady Li se neko vreme zabavljala sa najboljim teniserom na svetu.